Zdravo, učiteljice Monika. Grace, zašto imaš rukavice na rukama? Mi smo u školi, a ne na polju. Šta? Odlučila si da uneseš tortu u učionici? Ja, otkrila me. Stani, šta to nosiš? To je globus za geografiju. Jel da? Daj da proverim. Aha, to je opet torta. Grace, nemoj me nervirati. Nema nikog, a čas počinje za 5 minuta. Ipak ću ući sa tortom. Uspeću. Grace, ozbiljno? Marš odavde. Šta? Velika žvaka? To je već previše. Odlično, uspela sam da joj skrenem pažnju. Uhvatila sam. Šta? Grace je opet došla sa tortom. Neću joj dati da uđe u učionicu. Eto ti. U pomoć! I to je bio strajk. Grace, ako si ponovo sa tortom, sigurno ću zvati roditelje. Daj da ti proverim ranac. Nema ništa, osim knjiga. Dobro, očigledno si me ipak poslušala. Možeš ući. Čas će uskoro početi. Poverovale? Uspela sam da unesem slatkiš. Sad ću vam sve objasniti. Dakle, odlučila sam da će jednog pačeta biti suviše malo za mene. Tako da sam donela ogromnu tortu. Gde sam je sakrila? Moj ranac je torta. Zamislite. Šta? Stvarno si uradila to? Ne mogu da verujem. Da, prvo mi nije dobro išlo, ali na kraju sam uspela da prevarim učiteljicu. Jedva čekam da je probam. Lili, posluži se. Da, kako ukusno. Daj meni, molim te. Naravno, uzmi. Baš ukusno. Grace, svaka čast. Hvala, znam da sam pametna. M&M's mora ulepšati algebru. Stani. Ne smeš ući unutra sa hranom. Možeš sve baciti u korpu. Da bacim? Ne, ovdje je toliko bombona, neću dati. Grace, ne budi tvrdoglava, daj mi bombone. O ne, moje bombone. Sad su u smeću. Moraš poštovati pravila. Opa, Quentin, kako lep kostim imaš. Zdravo. Čekaj, zašto imaš takav šešir? Aha, znala sam, hteo si da uneseš sok. Daj mi, to ide u smeće. Ne želim ništa da čujem. Idi na čas. Prvi ćeš izaći na tablu. Dakle, ko je sljedeći? Dobar dan. Dani, prvo te moram proveriti. Gde kriješ slatkiše? Ranac, pokaži ga. To nije moje? Da, kako da ne? Ispričat ćeš to direktoru. Uzet ću ti sve slatkiše. Sve to ide u smeće. Sad možeš proći. Toliko sam zabrana okačila, a njih baš briga. Nema više nikog? Odlično! Znači mogu pojesti sve te slatkiše. To je najbolji dan u mom životu. Ovdje ima sve što volim. Blago meni. Da. Učiteljice, halo? Ovo je odlična prilika da uzmemo slatkiše. Hajde, devojke. Samo polako da je ne probudimo. Odlično. Tišina. Imam toliko žvaka, daću drugarima. Učiteljica Monika je ovdje? Mogu da uđem. Samo nakon pregleda. Da li imaš slatkiše, priznaj. Znam da kriješ nešto u džepu. Sad ću sve naći. Evo ih. Odlično, sad možeš proći.
Moje čokoladice. Joho, nastavnica se oduzima, treba nešto smisliti. O, tačno! Došla mi je super ideja. Mogu napraviti nokte od šarene hubabube. Učiteljica sigurno neće primetiti. Stani, moram te provjeriti. Aha, da vidim. Otvori usta. Prazno. Daj da ti pregledam uši. Valjda se u redu, možeš da ideš. Čekaj, šta je sa tvojim noktima, Lili? Ništa, to je novi manikir. A, da? Pa to je super, vidi, imam i ja lep manikir. Dobro prođe, Lili. Da, uspela sam da unesem žvaku. Grace, a vidi mi manikir. Oho, baš lepo. Da li čuj ovo? To su jestivi nokti. Mogu ih pojesti? Šta? Kako je to moguće? Nokti su mi od žvake i učiteljica Monika to nije primetila. A ladno sam ušla unutra sa žvakom. Super! Ne mogu da verujem. Grace, jesi li dobro? Pa dobro, nastavit ću da jedem. Kako smešan video. Moram pokazati Quentinu. Umreće od smeha. Jao, to je baš super. Obožavam. Učiteljica je još tu. Neću moći da prođem sa čokoladom pored nje. Jao, treba nešto smisliti. Ideja. Maskiraću čokoladice. Treba samo napraviti nalepnice u obliku telefona. Onda ću umotati čokolade u ove nalepnice. Tako je. Ovo je genijalno. Pravi telefon ću sakriti ovdje. A čokoladni ću uzeti kao da pričam sa mamom. Halo, da mama, sve je u redu. Dobar dan, nastavnice. Pričam sa mamom. Da, naravno. Prođi. Da, poverovala je. Ups. Šta se to čuje? Jamie, imaš 2 telefona. Osjećam da me lažeš. Da, imam 2 telefona. Šta nije u redu? Jel da? Imaš 2 mame, jeli? Daj mi, ja mislim da je jedan od telefona lažan. Sve jasno. O, ne! Slomila sam zub. Pogrešila sam. Ovo ću uzeti. Čekajte, to je također moje. Doviđenja. Ja nisam stigao da ručam i ješću na času. Šta se dešava tamo? Šta kažete, čokolada? Ne može. Grace? Dobro, prođi. Lili? Ne. Kokice su također zabranjene. Quentin, da li ideš na čas ili u trpezariju? U trpezariju. Treba nešto smisliti. Znam. Sakriću svu svoju hranu u knjizi. Barem neka korist od udžbenika iz matematike. To je to. Mogu da krenem. Kako sam pametan. Lili, daj mi naočare. Ne vidim ništa. U naočarima ću sigurno izgledati pametnije. Stani, šta nosiš? Udžbenik, slabo verujem. Ovdje nešto nije u redu. Zašto? Ja volim da učim. Jel da? Sad ćemo to provjeriti. Hvala, učiteljice. Za malo da me otkrije. Sad mogu lepo da ručam. Kakav miris. Da. Quentin je doneo hranu iz meka. Hoću i ja. Kako ukusno. Oho, Quentin, pa ti si car. Kako si to uradio? Hoću i ja. Poslužite se, drugari. Nije mi žao. U ormariću uvek imam moju omiljenu fantu. Obožavam je. Ali neće me pustiti na čas sa njom. Lili, čao. Takva je pametnica. Ponosna sam na nju. Moram se uozbiljiti. Grace, čao.
Počela sam da učim hemiju, to je tako zanimljivo. Znaš šta će se desiti kad pomešamo ove sastojke? Znaš šta? Dala si mi dobru ideju. Ja? Tebi? Da, mogu li da pozajmim to? Ali čekaj, to je moje. Dakle, ovo treba prosuti. Jao, kakav smrad. Nadam se da čistačica neće se znati da sam to ja uradila. Tako je. Ojoj. Pa dobro, sada treba sipati ove pruvete različite ukuse Fante. Odlično mi ide. Učiteljica nikad neće saznati da je to obična Fanta. Kako sam pametna. Dobar dan. Grace, i ti se baviš hemijom? Wow, svaka čast. Hvala, mogu li da prođem? Ne, čekaj. Moram nešto da ti pokažem. Pođi za mnom. Sedi. Nećeš verovati, ali ja obožavam hemiju, iako predajem fiziku. Hajde da odradimo neki eksperiment. Znam jedan dobar. Gledaj ovo. Da, i ovo ću dodati. Tako je. Nešto nedostaje. O, Grace, daj mi svoje pruvete, molim te. O, šta? Ne, nemojte. Ma šta ti je, uzet ću samo malo. Sipat ću posljednji sastojak. Kakva čudna reakcija. To nije trebalo da se desi. Grace, kako ćeš objasniti to? Verovatno je to loš eksperiment. U redu, priznajem, to je bila Fanta. Doviđenja. Bezobrazluk. Dakle, svako od nas ima Huba Bubu, ali Kimberly je dobila najmanju. Pa da. O, došla mi ideja. Naduvat ću svoju žvaku i bit će kao Fibina. Sad ću još malo i... Wow, pogledajte kako je velika. Kim, zaustavi se. O ne, moja žvaka. Mary, bila si u pravu. Vratila se. Ali opet je mala. Pa dobro, probat ću takvu. Prelepo. Čak i balon sam naduvala. Mary, sad ti. Dobro. Sad ću da probam. Ja imam srednju žvaku i nikome je neću dati. Jel vam jasno? O, da. To je prelepo. O, ideja. Mogu preseći Merinu traku, a ostalo pojesti dok ona ne vidi. Šta se desilo? Kim? Zar te nije sramota? To je bila moja žvaka. Izvini, nisam mogla da odolim. Znaš šta? Eto ti. I šta si uradila? Sad sam sva lepljiva. Phoebe, nastavi. Konačno. Ja imam baš mnogo žvake. Blago meni. Sad ću da je izvadim. Wow, kako dugačka traka. A žvaka ću je baš dugo. Mislim da će mi trajati godinu dana. Neverovatno. Phoebe, ne vidiš se iza ove gomile žvake. Ja ti mogu pomoći da je pojedeš. Ups. Ne, nemojte da mi pomažete. Lepljivi monstrum, bežimo. Poverovali su. Ali sad mogu mirno da pojedam svoju žvaku. O ne, to je ljuti čips takis. Meni se najviše posrećilo jer sam dobila najmanju porciju. A ja imam srednje pakovanje. Oho! Da, ja imam ogromno pakovanje takis. Plašim se da jedem to. Kim, ti si prva, hajde. Okej, sad ću da probam. Čips takis je baš lep, ali mnogo je ljut. Pusti me, požar. Mary, pomozi mi. Da, naravno, sad ću. Za mini požar trebaju mini vatrogasci. Jesi spremna? Uključujem. Postalo mi je mnogo bolje. Hvala, Mary. Phoebe, sad ti. Da, sad ja. Ako je Kim uspela, uspeću ja. Sad ću da probam. Oho,
To je baš ukusno, ali samo na početku. Gorim! O ne, kako velika vatra. O, mogu napraviti sebi malo kokica. Čujem kako kokica pucaju, super. O, da, to je prelepo. Mary, sad ti? A nisi valjda zaboravila na svoje veliko pakovanje? Jao, tačno. Neću da jedem to. Dobro, znam da moram. Uradit ću to, ja sam jaka i hrabra. O, ne, već mi je loše. O, ne. Počinje. Oho, nevjerovatno, to je piletina. Super. Hajde da je jedemo. Baš je ukusna. Kako malo pakovanje poki, to je tužno. Juhu, a kod mene srednja porcija. A kod mene najveće pakovanje štapića. Ekstra! Unutra je najveći štapić na svetu. Jedva čekam da probam. Ali ja počinjem. Hej, zašto imam rupu u pakovanju? Šta? Hrčak jede moj poki. To nije u redu. Ovo je moja hrana. O, u stvari dobro, presladak si. Ne mogu da se ljutim na tebe. Daj bolje da te pomazim, duša mala. Kim, nastavi. Okej, sad će da počnem. O, da, obožavam ovi kolači. Oduševljena sam. O, kako mnogo štapića. Wow, to je najlepše što sam ikad jela. Preukusno. To je to, sve sam pojela. Hajde, sad Phoebe. Napokon. Jedva čekam da probam ovaj štapić. O, kako teško. U stvari, ne moram da ga dižem. Ješću ovako. Wow. Da, to je fantastično. Od sad ne želim jesti manje slatkiše. Ova veličina mi odgovara. O, čekajte. Pada. Za malo da padne na nas. Da, to je bilo strašno, ali sad možemo zajedno da pojedemo ovaj štapić. Poslužite se, devojke. O, da, nevjerovatno. Da, slažem se. Oho, imam veliku kantu sa kukuruznim zrnama. Super. A ja imam srednju kantu. Nije vaše. A šta je kod Kim? A kod mene opet mala porcija. To je tužno. Što? Samo jedno zrno? Ozbiljno? O, ideja. Imam rukavicu gvozdenog čoveka. Moći ću da ugrejem svoje zrno s pomoću moćnog i vrućeg zraka. Gledajte. Uspelo je. Sad ga treba uhvatiti. Hajde, hajde. I... Pravo u moje usta. Ukusno, ali malo. Hajde, Phoebe, sad ti. Stvarno, super. Dakle, ja ću da spremim kokice u tiganju. Stavit ću kantu unutra i zatvoriti poklopcem. Čekajte, nešto nije u redu. Moram zatvoriti poklopac. Da, tako je bolje. O, nevjerovatno. Hvatam poklopac i jedem kokice. O, da. To je prelepo. Phoebe, hoćeš dati meni malo? Ne, kokice su samo moje, a nikome ih neću dati. Cicija? O, tačno, imam magičnu rukavicu. Sad ću spaliti tvoje kokice. O, ne. Šta ste uradili? Moje kokice će sada pući. Kimberly, to si ti uradila? Ajoj. Oho, koliko kokica. Ne mogu da verujem. O, da. Hajde da ih probamo. O, da. Hvala puno, Mary. To je mnogo ukusno. Yummy. Drugari, dobrodošli u izazov sa žvakom i čokoladom. Sve ove čokoladice su moje. Super. O, a ovo je novčić za aparat. Dakle, treba ga staviti u aparat i
okrenuti ručicu. Da vidimo. A evo čokoladice. Super. Moja omiljena. Hoću što pre da je pojedem. Tako mi se sviđa ova tečna karamela. Nevjerovatno. Odmah ću probati. Da, to je prelepo. Oduševljena sam. Hoćeš mi dati malo čokolade? Pa dobro. I ja imam novčić za aparat. Samo što je moj aparat sa žvakama. Dakle, ubacit ću novčić i dobiti roze žvaku. Super, uspela sam. Žvaka je tako mala. Pa dobro. Dakle, sad ću je prožvačiti i pokušati da napravim balon. Da vidimo. Wow, bio je tako veliki da je pukao. Maggie, hoćeš možda žvaku? Šta? Neka hvala. Ja hoću još čokolade, ali nemam više para. A bez novčića nema šanse da dobijem čokoladu. Ništa ne pomaže. Jao, ispljunula žvaku na sto. Čekajte, izgleda da znam kako da napravim novčić. Napravit ću ga od ove žvake i zalediti. Tako je. Da, odlično. Novčić je postao tvrd. Sad ga treba staviti u aparat. Juhu, moj plan je uspeo, svaka mi čast. Kako sam pametna. Što? I meni se jede žvaka? Sad ću potresti aparat. Skinuo mi se poklopac. A to znači da mogu samo sipati sve žvake na sto. Wow, koliko ih ima. Nevjerovatno. Sad je to sve moje. Mogu jesti koliko god hoću. Opet mi je došla genijalna ideja. A šta ako? Ne, Lilijana mi sigurno neće dati. Dobro, onda ću ja skinuti poklopac. Kako ona to uradila? Ja ne mogu. Sad ću napraviti najveći balon. Tako je brzo pukao. Sva si lepljiva. Uzet ću malo sa tvog nosa. Stavit ću je na ruku i skinuti poklopac. Da, uspela sam. Sada i ja mogu pojesti sve svoje čokoladice. Jedva čekam. A ja želim da napravim još veći balon. Gledajte. Da, predobro. Svaka mi čast. Šta se dešava? Ne, napada me veliki balon. Moram da se branim. Napravila sam mač i štit od čokolade. Da, probušila sam ovaj balon. Ali sad je sve lepljivo. I moje čokoladice isto. A ukus nije loš. Sviđa mi se. To su čokoladne patike. Super, a šta je kod Lilijane? I kod mene su patike, samo od žvake. I izgledaju zanimljivo. Ove pertle su kao prave, samo se dobro razvlače. Dakle, mogu otkinuti pače od patike i probati. Baš me zanima kakav je ukus. Wow, to je predobro, sviđa mi se. Ups, balon je pukao i isprljao Maggie. Šta je to? Pa dobro, čeka me moja čokolada. Odmah ću je probati. Dakle, uzet ću uložak iz patike. Tako je, Bela. Pitam se kakav je ukus. Da, to je Bela čokolada. Prelepa je. Kako ukusnu čokoladu ima? Hoće mi dati da probam? To je bilo predobro. Moram obrisati ruke. Da, tako je dobro. Ej, Maggie, prestani. Dobro, čeka me moja roze patika. Jedva čekam da je probam. Sad ću zagristi. Wow, kako je to ukusno. Da, ne mogu da se odvojim. Predobro. A sada mogu napraviti balon. Super. Jao, kako me nervira ovi baloni. Dobro, nastavit ću da jedem svoju čokoladu. Čekajte, pa to je Oreo, a moj omiljeni kolač. Probat ću još i pertle. Da, divno. A meni je ostala samo jedna kulica i pertla. Tako me mami njena čokolade, moram je dobiti. Znam, napravit ću konopac od svoje žvake. Tako, a sad ću baciti. Super, uhvatila sam, a ona nije ništa primetila. Hej, šta to radiš? To je moja patika. Vrati mi je.
kako ti treba. A ja ću nastaviti da jedem svoju omiljenu čokoladu. Sa mnom je sve u redu, samo što sam malo u čokoladi, ali to je čak i dobro. Mogu je pojesti. Kako je ipak ukusna. Maggie me namjerno zavitlava svojim slatkišima. Dobro, poješću sve što imam na licu. Barem nešto. Wow, to je velika flaša sa tečnom žvakom. Ogromna je. Blago meni. A Maggie ima 3 male flašice sa čokoladom. Da, dobila sam tečnu mlečnu čokoladu. Baš je ukusna. Hej, šta radiš ovde? Marš odavde! Zašto nećeš da me častiš? Dobro, otvorit ću svoju flašu i iscediti žvaku iz nje. Tako ukusna, sviđa mi se. A sad ću napraviti balon. Da, ekstra, sviđa mi se. Čekajte, a šta ako sipam čokoladu u čašu? Tako će mi biti mnogo zgodnije da je pijem. Prelepo. Smislila sam. Treba mi više čaša. Da, poređat ću ih ovako i napuniti gornju čašu. Divno. Pogledajte kako lepo curi čokolada. Nevjerovatno. To je to. A sada mogu da pijem i jedva čekam. Blago meni. Presrećna sam. Kako je zavidim, hoću i ja čokoladu. Dobro, ponovit ću za njom i uraditi sve isto. Poređat ću čaše, tako je. A sad ću sipati žvaku. Čekajte, zašto žvaka ne izlazi? Ajde, čekam te. Ajde. Maggie je već popila skoro svu čokoladu, a ja sve pokušavam da sipam žvaku. To nije fair. Kakav smor. Šta je? Čekajte, ne, šta je sa žvakom? A zašto je sve na stolu, a ne u čašama? Kako to? Šteta, nisam ništa probala. Tako lepa kuglica. Izgleda da Maggie ima istu, samo čokoladnu. Ne mogu da je uzmem sa stola, kao da je zalepljena. Pokušat ću sada ruke. Hajde. Ne razumem šta se dešava ovde. Jadna, nemaš sreće? A sa mojom kuglicom je sve u redu. A nije zalepljena. Pobedit ću ovaj dvoboj. Treba će mi ovaj alat. Da, sad ću je odlepiti od stola. Izgleda da sam preterala. Šta si uradila? Sad ni ti ni ja nemamo kuglice. Jao, vidi, lete po sobi i gađe nas. To je bilo neprijatno. Izgleda da imamo potrebu. Wednesday, izgleda da je ovo neki ludi eksperiment. Ej, pustite nas! Inače ću ja vas prebiti. Wednesday, samo pogledaj koliko ovdje brava. Nikada ih nećemo otvoriti. Jao, šta da radimo? Smiri se, ne paniči. Šta je to? Oho, nevjerovatno. Koliko lepih balona. Sviđa mi se to. Veoma zabavno. Izgleda da znam šta da radimo. Moramo staviti ove kacige i probušiti balone. Kako ti se sviđa? Jel mi dobro stoji? Let's go! Hajde već probuši prvi balon. Da, naravno, sad ću. Jao, šta je to? Fuj, tamo je nešto odvratno i ligavo. Aj, to su neki oči, nadam se da nisu pravi. Odvratno. Ajde, Wednesday, sad ti. Dobro, ja nemam problema s tim. Probušit ću ovaj roza balon. O, ne. Šta je to? Je li to mleko? Da si videla sebe? To je jako smešno. Hoću da te podsjetim da si sad ti na redu. Dobro, neka bude ovaj. Šta je to? Je li to brašno? Zabavno.
Da li si videla šifru, jeli? Šifru od brava? Ne, nažalost nisam. Ne, stani! Imam loš predosjećaj. Probuši bolje onaj balon. Dobro, poslušat ću te. Šta je to? Fuj, perje, odvratno. Enid, pogrešila si. Imaš lošu intuiciju. Onda ću probušiti ovaj balon. Wow! Kako zabavno! Vidiš šta je to na podu? Da ni možda šifra od brave. Konačno. Hajde brže da skinemo prvu bravu. 1, 3, 5. Yes! Da, uspela! Dakle, rešili smo se prve brave. Cool! Juhu, šta je to bilo? Mamice, plašim se. Odvratno! Povratiću! Neću da mu prilazim. Jao, kao i uvek, sav prljav posao moram ja da radim. Čekajte, samo što sve ovo miriše veoma slatko i podsjeća me na čokoladu. Prelepo. Oh my god. Wednesday, šta ti je? Šta to radiš? O da, to je Nutella. O Bože, kako je ukusno. O da, rado ću pojesti sve to. Ne mogu da se zaustavim. Mamice, ti nisi normalna. Izgleda da sam našla ključ. Da, evo ga, svaka mi čast. Enid, sviđaš mi se mnogo više kad si u nesvesti. Dakle, vreme je da se rešimo druge brave. Nice. Da vidimo da li odgovara. Da, uspela sam. Ekstra. Hajde, već ustaj. Šta je bilo? To je naš sljedeći zadatak. A šta moramo da radimo? To je neka kutija. Plašim se, Wednesday. Hajde bolje ti, molim te. Jo, kako me nerviraš. Dobro, sad ću. Mamice. Jo. Šta ti je? Da li si nešto videla? Da, nešto mnogo lepo. Onda ću ja da ubacim ruke tamo. Dakle, šta je tamo? Čekajte, da li su to bombone? To je nešto živo! Ne, samo ne insekti! Ajoj! Wednesday, gde si? Ne vidim te! Gde je nestala? Ajoj! Da li ću morati ponovo da stavljam ruke tamo? Pronašla sam ključ! Super, bravo. Verovala sam u tebe. Dakle, odlično. Treće brave već nema. Računaj da smo skoro slobodne. Svaki put se plašim. Šta je ovo, Wednesday? Očigledno treba povući. Ali neću da rizikujem. Hajde, bolje ti. Dobro. Šta je to? Grad od bombona? Mrzim te boje. Zašto nisu crne? Super! Ja obožavam bombone. Da, ja sam u slatkom raju. Prelepo. Dođi ovamo. Hajde da proverimo šta ti imaš. Nadam se da će to biti nešto mnogo ukusno. Recimo kola ili Nutella. Šta je to? O ne! Dobila sam zemlju! Ozbiljno? Ne, ona je gorka i odvratna. Uj! O ne! Pa tu su još i crvi. Sklonite se sa mene! Ma, smiri se. Njih više nema. Čekaj! Zato ima ključ. To je dobro. Bravo, Enid. Svaka čast. Hajde da skinemo četvrtu bravu. Uspelo je! Odlično! Idemo dalje. 3, 2, 1. Zatvori uši. Dobro. Kako zanimljivo. To su neka vrata. Pitam se šta je za njih. Kuc, kuc, ko je tamo? Nema nikoga. A
Možda se ključ krije ovdje. Okay. Ajde da počnemo sa vrha. Okej. To su mehurići od sapunice. Ja ih obožavam. Kakva lepota. Super. O ne, ostavite me na miru. Marš, fuj. Last stop. Come on. Dovoljno je bilo. Dobro, onda sad ti otvaraj vrata. Okej, da vidimo. Je li to samo boja? Ja sam mislila da je to krv. Oh my god. Pomoć! Plašim se! Wednesday! Plašiš me, skloni se! A evo i ključ se našao. Odlično. Enid, vidi. Ključ! Odlično! Dakle, to je već 5. brava. Odlično. Skoro ćemo izaći odavde. Da, to! Wednesday, bolje da se umiješ? Fuj! Oh my god. Šta je tamo? Hajde da vidimo. Opa! A moramo da popijemo koktele. Pa to je super. Dakle, jedan treba da bude jako opasan, a drugi veoma ukusan. Hajde, papir, kamen, makaze. I ja sam pobedila, znači da ti prva probaš. Kreni! Jao. Mamice. Ovo đavolje piće je mnogo ljuto. Ja odustajem. Hajde, ti sada ti svoje. Dobro. A šta sam ja dobila? Meni se sviđa. To je neki koktel sa kulicama. Gledajte. O, da. To je baš slatko. Oduševljena sam. Hoću da popijem sve do kraja. Žao mi je da te razočaram, Wednesday, ali ključa ovdje nema. Nemoguće. Daj da vidim. Kakvo razočaranje. Znači, morat ću da popijem svoj koktel. Kako odvratno. Fuj. To je veoma ljuto. Skoro sam završila. Hajde još malo. Jao. Nije mi dobro. Smiri se. Pazi. Treba hitno ugasiti ovaj požar. Fuj, kakav smrad. Nadam se da će to pomoći. Ja, fuj, Enid, šta si uradila? Šta će mi ta kanta za đubre? Ali to je pomoglo. Čekaj. Čini mi se da osjećam ključ. Da, dobro je. Let's go. Ne zahvaljuj. Idemo što pre. Da, hajde. Sve u redu, ne brini. Nisam brinula. O, da. Ostale, posljednja brava. Oho, šta je to? Ovdje je ceo set mojih omiljenih rastvora. Ne diraj, ovo je opasno. A to liči na uputstvo? Wednesday, možda se ti razumeš u to? Naravno. Aha, sve jasno. Dakle, vreme je da se izvede novi eksperiment. Potrebna mi je tišina. Moram se koncentrisati. Okay. Treba mi suza veštice. Odlično. A sada šmrklja goblina. Daj mi. Gde je ona? Možda će patkica odgovarati, jeli? Rekla sam, šmrklja goblina. Pa ne znam o čemu pričaš. Imam popit, izvoli. O Bože, ovo ni to. Ni ovo, šta će mi banana? Evo je. Izvini. Zapamtit ću. Dakle, sljedeći sastojak. Mama mi je, šta radiš? O ne. Enid, šta si to popila? Ovo je napitak koji će te pretvoriti u... O ne, samo ne to. Koliko još da sedim ovdje? Pustite nas odmah! Možda ćete uspjeti. Sklanjajte rešetku! Sloboda! Tu! Hajmo, Wednesday!
Ajde, sigurno ću imati sreće. Ajde, aparat, nemoj me izneveriti. Želim nešto ukusno. Skittles, da. Sreća je danas na mojoj strani. I meni se mora posrećiti. Želim nešto ukusno da bi mi Mija zavidela. Hajde, molim te. Šta? Hrana za mačke? To nije ono što sam očekivala. Tako ti treba. Ne, dobit ću nešto ukusno. O, magično dugme. Hajde da pritisnemo. Jo, šta se dešava? Evo mojih gostiju. Drago mi da vas vidim u challenge-u. Pa, vreme je da pritisnete dugme. Ja biram naranđasto. Odličan izbor, Jennifer. Šta je na tabli? Nutella. Da, stvarno ti se posrećilo. Dobila si celu kantu Nutelle. I to je sve tvoje, Jennifer. Jao, kako lepo miriše. To je Nutella. Ovaj ukus neću pomešati ni sa čim. Sipaj više klon, nemoj da se stidiš. Kako god kažeš, sipao sam sve. Ups. Jao, nešto mi je palo na glavu. Aha, to je kanta u kojoj je bila Nutella. I izgleda da je to znak da Nutella nema više. Ako je baksus Jennifer dobila takvu ukusnu hranu, onda ću i ja sigurno imati sreće. Wow, pravu si Mija. Dobit ćeš marshmallow. Imam veliko pakovanje. Sigurno nećeš ostati gladna. Wow, kiša od marshmallowa. Želim da je hvatam ustima. Uspela? Wow, dobila sam odličnu ideju. Jennifer, daj mi obraz. Mija, šta tu radiš? Ma daj, nemoj se derati. Razmisli sama, kako je moguće jesti marshmallow bez Nutelle? To si dobro izmislila. Wow, Mija ima celu kutiju marshmallowa. Možda će i meni dati malo. Mija, ćao, dugo se nismo vidjeli. Daj mi malo. Hoćeš marshmallow? Što da ne? Izvoli. Hvala. Jo, šta tu radiš? Ništa ti neću dati. Ovo su moje marshmallove, što znači da ću ih sama pojesti. Cicija. Pa dobro, dobit ću svoje marshmallove. Ne želim da te uznemiravam, ali na ekranu uopšte nije marshmallow dušo. Jo, šta je to? Moja glava? Pazi! To sigurno nisu male mekane marshmallove. Stvarno? Toaletni papir? Pa dobro, to je odlična prilika da se osveti Miji. Naučit ću je pameti. Jo, šta se dešava? Da li je to toalet papir? A šta je to na njemu? Treba da paziš na svoju hranu, Cicio. Sad sam sva u tome. Želim da se istuširam. Nikakvog tuša, draga. Samo ti i dugmat. U redu, pritisnut ću 2 odjednom. Volim aktivne goste. Med sa brašnom. O, da, Mija, to će biti spektakularno. Skidam poklopac. Idemo. Jo, nešto teče na moju glavu. Nešto mnogo slatko. To je med. Dobro je, volim ga. Drago mi je da si zadovoljna. A sad najbolji deo. Super. Ne mrdaj. Jo, sad se nešto sipa na mene. Nešto belo. Je li to sneg? Ne izgleda tako. Brašno. Pogodila si. Uživaj. U čemu po tvom mišljenju ja treba da uživam? Ne znam ja, ali izgledaš sjajno. Manje priča i više radi, Jennifer. U redu, ovo roze dugme izgleda bezbedno. I dobila si ukusne kuglice unicorn. Čestitam. Wow, već osjećam njihov ukus. Pa onda neću da te mučim. Otvori usta. Prelepo. Uživaj, dušo. Sreća te može napustiti u svakom trenutku. O, znam. Imam kantu od Nutelle. Mogu skupljati kuglice u nju. I bit će ih mnogo udobnije jesti tako. O, prelepo. Ne mogu će stati. Pa, Jennifer, drago mi je što si zadovoljna. A da bih bila još srećnija, dodat ću nešto. Što hoćeš? A, shvatam. Mleko, naravno. Cornflakes se jede sa mlekom. Vrlo pametno, Jennifer. Eto, sasvim druga stvar. Stavit ću kantu da se puni. A dok čekam, mogu i ovako da ih jedem. Prelepo.
A šta je sa mnom? Vidi, pritisnula sam dugme. Brže mi baci slatkiše. Žao mi je da ti kažem to, Mija, ali pseća hrana se teško može nazvati slatkiš. Ali sigurno će biti zabavno. Fuj, kakav smrad. Nisam očekivala to. Dosta više. Prekini. Ne želim više da igram tvoje igre, klovn. Sve dok si u toj kutiji, Mija, igrat ćeš po mojem pravilima. Čim izađemo odavde, bežiš to dalje. A joj, na šta ličiš, Mija? U redu, pritiskam dugme. Biram odmah 2. Hrabra odluka. I kao svaka druga odluka, ona ima svoje posljedice. Na ekranu je moja omiljena kombinacija. Počećemo od jaja. Jo, kako boli. Je li to kamenje? O ne, to su sirova jaja. Jo, koji sam baksus. Pravo u lice. Jennifer, kako se osjećaš? Ako se sjećaš, pritisla si 2 dugmeta. Što? To nije sve? Ne, sad ide perje. Jo, perje, koliko ih ima? Da, sreća me je stvarno napustila. Sad ličim na kokošku. A vidiš šta si mi uradio, klovne? Izgledaš prelepo, Jennifer. Zašto se smiješ, mala? Pritisni dugme, hajde. U redu, neka bude ovo. Wow, to je prava sreća. Tabasco, Mija, pazi se. A usta bolje ne otvaraj. Pa, hvala na savjetu. Mogla si samo da ne sipaš ovaj sos na mene? Takva su pravila, Mija, nisam ja kriv. Izgleda da je prestalo. Jao, ali ipak mi je ušlo u usta. Gorim. Neverovatno. Jao, u pomoć. Klom će se ispržiti. Pa nisi trebao da polivaš ljude ljutim sosom? U redu, Mija, pomoći ću ti. Stavit ću odelo, sad sam kao pravi vatrogasac. Vreme je da ugasim taj plamen. Hvala. Sad sam sva mokra, ali barem ne gorim. Odlično. Mislim da je challenge uspeo. Šta? A nemam više kokica. A ja imam srednju kantu. Imam još puno kokica. A ja imam ogromnu kantu sa kokicama. To je predobro. Oho, a Britney je dobila malu flašicu sa magičnim napitkom. Pitam se, šta radi? O, a Mandy ima srednju flašu. Onda je Nicole dobila ogromnu. Da, znala sam. Ali Britney počinje. Hajde, kreni. Dobro, sad ću probati to. Nadam se da će to biti ukusno. Probat ću. Je li osjećaš nešto, Britney? Ništa. Jao, šta mi je? Sjajim. Šta se dešava, devojke? Vidi, Britney je postala kuće. Tako je slatka. Ona sigurno nije očekivala to. Pa jesam sad ja. Dobro, sad ću probati svoj napitak. Nadam se da neću se pretvoriti u žabu. Ok, probat ću. To je ukusno. Osjećam nešto. O ne! Šta se dešava? Zašto je soba postala tako velika? Smanjila sam se. Nicole, u pomoć! Šta se to čuje? Mandy, takva si mrva. Dođi kod mene. Wow, ti si imala napitak za smanjivanje? O ne, Britney, nemoj da me vijaš. Ojoj, kako strašno. Nadam se da će sa mnom sve biti u redu. Sad ću probati svoj napitak. To je slatko. Sviđa mi se ukus. Šta je bilo? O ne, to je moj klon. Cool. Smislila sam, napravit ću još jedan gutljaj. Da, cool. Treba mi još više. Wow, ne mogu da verujem, to je baš moćno. Pogledajte koliko me ima u sobi. Sad mi više nikad neće biti dosadno. Jao, kako malo činije sa psećom hranom. O ne, kod Nicole. Odvratno. A šta je kod Britney? Wow, to je srednja činija. I opet sa psećom hranom. Jadna. Oho, pogledajte šta je kod Mandy. Ona je dobila ogromnu činiju. To je neverovatno. Nisam mislila da postoje takve činije.
Dakle, Nikol počinje. Dobro, ja ću prvo probati ovu pseću hranu. Nadam se da će mi se... Ne, to je odvratno. Sad ću povratiti. O, sad mi smrdi iz usta. Treba hitno popraviti to. O, da, tako mnogo bolje. Sad mi je lakše. Ajde, Britney, sad ti jedi. Ali to je hrana za pse. Neću da jedem to. O, ideja. Treba će mi mleko i kašika. Da, zamislit ću da jedem cornflakes. Dobro, poželite mi sreću. Sad ću da probam. Jednu kašiku. Idemo. Pa, sa mlekom nije loše. Da, može da se jede. Šta? Stvarno? Ne mogu da verujem. Da, to je stvarno dobro. Eto, sve sam pojela. To nije bilo teško. Ostalo je popiti mleko. Da, ja sam završila. Ups, izvinite, devojke. Britney, to je užasno. Nemoj više tako raditi. Okej, sad ja. O, ideja. Ja ću koristiti šlag. Da, sa njima sve postaje ukusnije. I stisnut ću malu činiju. Super. A zatim ću dodati bombone njort. Cool. To su mi omiljene bombone. Sipat ću ih preko šlaga. Odlično. Zalepit ću etiketu i to je to. Mogu probati. Nadam se da će mi se dopasti ukus. O ne! Devojke, da, to je super. Hoćete da probate? Da, naravno. Sad ću da probam šta si napravila. Uj, to je odvratno. Meni se ne sviđa. O, a meni se jako sviđa. Dajte mi to. Poješću sve. Ona nije normalna. To je lizalica na štapiću, a unutra je insekt. Gdje? A šta je kod Britney? Lizalica sa buba švabom. O ne! Jao, a Mandy je dobila najveću lizalicu. Jadna ja. Devojke, smirite se. Ja ću da počnem. Treba će mi lupa. Moram da vidim svoju lizalicu. Ko je unutra? Muva, odvratno. Dobro, moram je probati. A lizalica je baš ukusna. Da? Izgleda da joj se sviđa. Šta? To je muva. O ne, živa je. Kako odvratno. Hvatajte. Hajde. Šta? Ona je na mom licu. Ne brini. Sad ću da sredim to. Jesi spremna? Udarac. Uspela. Baš ti hvala. Hajde, sad ti. Pa dobro. Devojke, unutra moje lizalice buba švaba. To je još gore nego muva. O, ali sama lizalica je baš slatka. Sviđa mi se. Ne mogu da se zaustavim. O, da. Čekajte, zaboravila sam na buba švabu. Ajuj, samo nemoj da je jedeš. Kasno, a već sam je pojela. Šta? Svidela joj se buba švaba? Ne mogu da verujem. A Britney, ponašaš se baš čudno. A zašto si pojela buba švabu? Meni se svidela. Hajde, sad ti. Jo, dobro. O ne, a unutra moje lizalice. Zmija. Šta da radim sa njom? Treba nešto smisliti. Dobro, probat ću prvo lizalicu. O, to je ukusno. O, kako je teška. Ne mogu da je dignem. O, čekajte, imam ideju. A mogu razbiti lizalicu čekićem. Eto, to je jako zabavno. O, ne. A zmija je živa. Šta da radimo? To je prava zmija. Devojke, sad će pobeći. Šta da radimo? Devojke, hajmo odavde. Je li to crv? A, žele crv. Tako mali. A šta je kod Nikol? Ja imam srednjeg crva. A šta je kod Britney? Pogledajte, ja imam najvećeg žele crva. Presrećna sam. Devojke, ja počinjem. Znate šta sam smislila? Razvaljaću svog crva oklagijom.
tako će postati veći. Eto, uspela sam. Kako vam se sviđa moja ideja? Znam da sam genijalna. Jo, ne mogu da ga otkinem od stola. Šta da radim? Uzet ću lopaticu. Joj, to je bolelo. Mandy, tako si smešna. Prestanite da se smete. A vreme je da probam svog crva. Wow, baš je lep. Sve sam pojela. Sad je Nikol na redu. Hajde. Šta ćeš ti da radiš? Šta? Štap za pecanje? Da, sad ću da pecam želeribu. To će biti jako zabavno. Pazi malo šta radiš. Izvinite, prvi put pecam. Tišina. Vuče. Pogledajte, uhvatila sam malu želeribicu. Devojke, kako vam se sviđa? Cool. Zar to nije predobro? Sad ću probati. Baš me zanima kakav je ukus. O, to je baš dobro. Sviđa mi se. Ko je dalje? Sada ja. Jedva čekam da probam svog ogromnog crva. Podelit ću ga na pola. To nije lako. Uspela sam. I ja ću da pecam. Evo mog štapa. Ali ja ću uhvatiti veću ribu. Vidjet ćete. Aha, uzimam crva i bacam ga. Uspela sam. A sada čekamo. O, nešto vuče. Što je to? To ne liči na ribu. To je dugme za prati. Dakle, pritisnite to dugme i zapratite naš kanal. A ja ću nastaviti da pecam. Nadam se da ću ovog puta ubaciti nešto. Ups, izvini Mandy, nisam htjela. O, nešto vuče. Šta je tamo? Hajde. Ko je to? Šta je to kod mene? Špric sa kiselim žele. Šta je kod ostalih? Ja imam srednji špric. Ja imam veliki. To će biti jako kiselo. Britney, ti počinješ. Dobro, sad ću probati. I stisnut ću malo nezik. Jao, kako kiselo! Moji oči postali su zeleni. Prošlo je, dobro je. Sada ti, Nikol, hajde. Sad se plašim da probam. Ja ne podnosim kiselo. Miris je dobar, sad ću probati. Polako. Joj, kako kiselo. Ali svidelo mi se. Da. Šta će sada biti? Čekajte, nešto nije u redu. Osjećam nešto. Moj jezik, pogledajte. Treba hitno popiti vodu. Tako je. Dobro je, prošlo je. Mandy, ostala si samo ti. Hajde. Jel da? Neću. Stani, moraš probati to. Hajde. Dobro, nadam se da ću preživeti. I stisnut ću malo. Jao, kako kiselo. Ali nije strašno. Poješću još. Čekajte, sviđa mi se. Da, sad ću pojesti sve. Ajoj, šta će sada biti? Plašim se. Sve sam pojela. Nije mi dobro. Kao da me udara struja. Mandy, šta ti je? Treba joj pomoć. Zvaću hitnu. Halo, treba nam pomoć. Odmah. Stigao sam. Ova zona je sva toksična. I vaša drugarica je opasna. Moramo je odvesti. Ćao, Mandy.